udružilo se. Pozdrav ljudi, dobrodošli u još jednu epizodu emisije Družimo se na televiziji SEA. Danas je sa nama Jelena Petošević. Yeah. Da si, čoveče, i kako si? Evo, dobro sam. Kako tebi kod nas ovdje, ovom našem lepotskom studiju? Ovo je otkriće da ima, da postoji studio u Cvićevi, ne, u Dimitrija Tucovića. Dimitrija Tucovića. Ušuška. I super. Tu smo locirani. Tu se sve nalazi, da znaju ljudi. Ajde, daj nam malo za početak objasni, uputi ljude koji ne znaju za tebe, ko si ti, šta si ti, otkud u muzici? Ja sam Jelena i predno 10, malo više godina sam slučajno napisala pesmu koja se zove Nikola. Mislim, ništa nije slučajno, ali sam je napisala u zezanju sa drugaricom i moja pokojna baka tada mi je govorila, ti to moraš da snimiš. Ja sam je gledala ono kao, jesi ti normalna? I ubedila me da snimim pesmu, tako da kad sam je okačila imala sam poprilično iznenađenje, to je da su odjednom nagrnuli da slušaju, to su bili neki pregledi koje nisam očekivala. Što? Što nisi očekivala? Pa nisam. Što? Nisam, pa zato što da sam imala tu nameru, onda bi vjerojatno očekivala, a pošto ovo bilo sve tako kao nonšalantno zezanje, onda je to sve slučajno bilo iz moje perspektive. Što je strava. Znaš, probudiš se i sutradan ti piše Playboy kao, ajde se slikaš. Pa kako su muzike na Playboy, to je ne mogu da razumem, kako? Tako pitaj Playboy. Ne znam, ali to je bilo, to su koraci koji, mislim, su meni ukazivali da je to nešto sad nešto se desilo. E, i onda putem Nikole sam pronašla eto tako neki put u muziku gde sam i ostala do današnjeg dana. I izdala sam prvi album pre godinu i po dana, ali sam imala promociju tog istog pre možda dve nedelje, jer je bila korona, izdala sam ga u najgore mogućem periodu, ono veze što. Tako da, teško mi je da sebe nazovem čak i muzičarom, zato što pre svega ja se bavim animacijom i to radim, mislim, kao freelance. To trenutno radiš kao full-time job? Pa radim, da, kao na projektima raznim i radim grafički dizajn povremeno, ali muzika jeste zauzela i zauzima sve veće i veće mesto u mom životu. Znači, muzika će da izgura dizajn ovako malo. Pa nije, mislim da sam čak uspela da za ubuduće smislim kako da to spojim sve. Jadrno? Da. A pričat ćemo posle. Da. A kako, odakle ti dolazi želja za muzikom? Odakle? Pa to je kao neka terapija za mene, znaš. To je pogotovo kada, ne samo svirati ovako kao skinem neku super pesmu koja mi se sviđa, to je isto jedan vid terapije za mene, ali kad napišem stvari, onda je to jedan proces u koji uđem, koji mene potpuno ispunjava, zato što napišem tekst. Mislim, prvo uradim muziku, to jest harmoniju koja će da prati, na koju onda nalepim tekst. I onda ja to tako izmodelujem kao pesmu i onda na kraju snimim i najbolji deo za mene je kad radim spot. Koji ti osmisliš? Koji ja osmislim i skupim ekipu za snimanje. I ja ga na kraju i montiram, tako da ta igra Boga je meni, mislim, smisao svega. Tako da nisam čak toliko zainteresovana da nešto sad izbacujem, neke albume, znaš, nego više kao singlove. I svaka pesma mi je jako važna, tako da nikad ne uspevam da napišem, čak ajde napišem neku pesmu. Nego, to mora da se desi, to mora da bude vreme za to. Svaka pesma mi je nekako odraz nekog trenutnog ili mog stanja ili toga što se dešava okolo, kao što je ova ekološka koja je doduše napisana tad kad je Nikola, ali tad sam ja došla u Srbiju i videla koliko je sve različito i malo drugačije, u smislu nemamo reciklažu, đubre oko nas, osjećala sam se kao mačka bez peska, znaš, ne znam gde da stavim. I tako. I onda me to tako inspirisalo. Eto. I danas sviram, imam svirke i super. Družimo se. U
tvojim pesmama ima više žanrova, bar iz neke moje perspektive. Da. Ima dosta proučenog, opet kažem, iz moje perspektive nekog džeza. Koji ima, tako to su neki jako kao influences, znaš. I mene u stvari, počevši od Michael Jacksona, koliko se malo prepuštao, koji mi je bio veliki sve. Sve je bio Michael Jackson za mene. Tako sam nekako opsednuta bila tom muzikom i pojavom njegovom. Posle toga paralelno je bio naravno Disney i sva muzika koja je tada bila pratila Disneyjeve stare filmove. Filmove ili crtače? A imaju crtače, mislim. Pa, ne, sva muzika, da, ono, i Warner Bros. Sve to bilo vrlo muzikalno i Tom i Jerry su imali, ono, is you, is or is you, ain't my baby. Nekako, meni nekako to zvuči, sada nisam baš tu autorku posebno pratio, ali ima par neke stvari koje su neka sličnost zaz. Da. A nekad, po meni, da. Opet. Pa ima nešto, da. Mislim, ne znam, ja sada pričam francuski i to, ali vidiš nekako, nisam ni jednu pesmu uradila da izvodim na francusku. Ne znam zašto. Možda će doći do toga. A što pola pesama na srpskom, pola pesama na engleskom? Pa zato što sam, pre svega, ja naučila srpski sa 21-22 godine. Znaš, inače sam pričala kod kuće engleski, išla sam u englesku školu u Briselu i posle sam živjela u Londonu. Šta te posle svega navlači da dođeš? To, da, nije prvi put da čujem. Drugoj kući, ajde, kako? Da, posle 16 godina. Pa, došla sam jedno leto iz Engleske zapravo, jer sam upisala master u jednom drugom gradu i onda sam došla i shvatila sam kako, znaš, falilo mi je društvo, falili su mi ljudi koji su meni bliski. I falilo mi je malo i to porodično, iako je moja porodica skroz raštrkana po, mislim, Evropi. Nekako, eto, osjećala sam se kao kod kuće i pravo da ti kažem, mislim da sam, sjećam se, dok još nisu povukli one olupine od brodova tamo gde je sad Beograd na vodi. Jednom sam sa Senjaka gde živim samo prošetala dole i ja sam naišla na, znaš, ono, svet iz mog detinjstva, jer sam ja volela da se motam po šupama, rupama, da kopam, da se penjem po drveću, to je, mislim, bilo moje detinjstvo. I kad sam videla taj ambijent, mislim, koliko god je to nekome zastrašujuće bilo, ja sam se oduševila, potpuno, mislim, ja sam sanjala te olupine, ja sam bila oduševljena tim prizorima Beograda pre nego što je krenuo da se uređuje i da se gradi i ruši zapravo. Ali da, eto, tako da meni je uvek bila inspiracija kada je sve malo tako nesređeno i kada su ljudi malo drugog nekog temperamenta nego u Belgiji. Ili mislim, London je druga priča, ali, znaš, ono, sređene sredine ne inspirišu baš toliko. Znači, brodovi su te... Pa, mislim, ni to, to je, ne znam, to su neki tako prizori, ne samo tu, nego to su mesta kao što je i Ciglana, mesta kao što je i Stara Šećerana, Adam je nekako poseban biser zato što smatram, meni je fenomenalno da imamo nudističku plažu iako je ne posećujem kao nudista u centru jednog velikog grada. Mislim, to je meni fenomenalno. I onda takve neke stvari, znaš. Koliko god smo mi konzervativna jedna sredina, ima nekih elemenata koji su potpuno ono van svega toga, ostali iz nekog drugog sveta, da. I sada kada si se vratila, koliko ti je trebalo da doučiš jezik? Da, pa trebalo mi je, znaš, bila sam kao strankinja, smejali su mi se ljudi. Nisam znala kako da kažem, nisam znala neke izraze, nisam mogla da se mislim, smejala sam se drugim tuđim šalama, ali ja da napravim ono, da kažem nešto duhovito, to ono. Znaš, ja sam postojala na engleskom jeziku i delimično možda na francuskom pre toga, ali kao na srpskom sam morala da se izgradim i to dosta. I mislim da mi je dosta pomoglo to pisanje pesama, jer sam imala apsolutno veliku motivaciju da usavršim koliko mogu moj srpski jezik, da ga dopunim.
da rečnik obnovim. Ali jesu bilo to onako kroz zezanciju ili negativno zafrkavanje što si izvučala kao strankinja? A pa ne, mislim, nikome nije uvredio, ono, samo sam se osjećala tako kao ono, jec. Ona je došla iz Londona. Družimo se. A već spominjala da si nepojma videla da je to malo prljavo i tako dalje, napravila si jako pesmu. Odakle nepojma Nikola, dakle sad kao malo, odakle Svrati kod mene. Pa da, svaka ima sliku. Ali šta se, je svaka ta pesma ima realnu pozadinu? Da, apsolutno. I to mogu da ti pričam ceo dan o jednoj. Nikola ima pozadinu, ovaj... Da, ima sve, ima pozadinu neku... Baš hoćeš da znaš o Nikoli. To. Ja svaki put kažem nešto drugo, toliko ono su me pitali puta ko je Nikola. Zanimljiva je priča, koliko ja znam. I sad niko ne zna koja je istina. Koja je istina? Pa Nikola nije potpuno nebitan neki lik, jel? Mislim, postoji kao inicijalna inspiracija jedan Nikola koji je valjda se bavio nekim borilačkim veštinama, ali tako nešto preko kuckanja nekog, nešto izazivao kod mene kao i neku kao i želju i strast, ali kao i pobila bi se sa tobom ako... Nervira. da mogu, eto tako nešto, nešto tog tipa. I onda sam, to, znači totalno nevezano za Nikolu, sa mojom drugaricom na moru sedela i pisala tu pesmu i videla, ovi se smeju ko ludi. I ja nastavila dalje i tako se stvorila pesma. Zapravo Nikola možda ima najnezanimljiviju priču od svih pesama. Jer ona je, ali kasnije može da se protumači kako god hoćeš. A Danka? A mala Danka jeste priča o jednoj devojčici koja je odrasla pod staklenim zvonom, što neki elementi jesu iz mog odrastanja, neke elemente sam dodala, na primjer Janko Pijanko. Kad sam je pisala, Janko Pijanko nije postojao u mom životu, ali se kasnije pojavio. Uvijek se pojavio Janko Pijanko se kasnije pojavio, onda sam, znaš, već kad je izašla pesma, sad kad je pevam, ona meni ima totalno drugi značaj kad dođe do Janka Pijanka. Ali mi je jako interesantno što kad sam je pisala, taj deo, mislim, je bio potpuno ono, šta rimuje sa Danka, Janko, mislim, Danka, Janka. Znaš, takve neke stvari se desi. I onda, eto kao, da li sam prizvala Janka ili šta sam, ne znam. Na svesno ili nesvesno, da. Desio se. A, na primjer, Svrati kod mene, isto Svrati je... Svrati kod mene je, na primjer, i Slatka mala i Svrati kod mene i možda imam čak još jednu pesmu koja je inspirisana stand-up komičarima. I Slatka mala, na primjer, ona je inspirisana jednim likom koji strašno voli da vrišti. Znaš, Sam Kinison se zove i njegov... on je, ne znam sad da li se razumeš u to ili ne, nije ni važno. Bill Hicks je moj veliki idol što se tiče komedije, on je umro 80-ih. Ali on je bio nekako... kao prozor u sve za mene, znači samo da dođem da slušam Bill Hicksa i Sam Kinisona preko interneta. I toliko sam se naslušala njih da sam da mi je to ušlo tako nešto u glavu i kad sam pisala te pesme, neki elementi su izašli. Kao što on kaže zapravo da svaka žena, to jest ljubav, te priziva kao, otvori vrata, ovo je ljubav, ovo ja sam ljubav. I onda kada otvoriš vrata, o, krene da vrišti. Znaš, onda i tako, imamo to. A Svrati kod mene je isto nekako kao igra reči koji isto jedan komičar primenjuje na engleskom. Ja sam je nešto, nisam je baš bukvalno prevela, ali jesam uzela taj koncept Svrati kod mene, kao na engleskom je come to my room, ali on ostaje u toj seksi atmosferi, a ja sam u fazonu Svrati kod mene, ali izbacit ću te sutra. Mislim, napolje. To je, da, u sklopu sa Jankom Pijankom.
Znači, ali ne su negde međusobno i povezani. Pa nekako ima, da. Čak kroz same spotove volim da koristim kostime koje takođe pravim. Volim da ih primenjujem u nekom drugom kontekstu, da se provlače kao. Družimo se. A kako Zlatko i Mala nastaje? Da, evo to mogu da ti kažem konkretno kako nastaje. Šljokičasti moment. Da, sedele smo drugarice i ja kod nje i ja sam došla kod nje da je kažem, slušaj, aj snimimo spot, ja ću sviram bajs, A dobro, ali bukvalno imaš da sviraš bajs. Voziš ja ću da sviram. To je malo bila ekstremna scena. Sviraš gitaru ili šta je to malo? Sviram ukulele i vozim bajs. Bez ruku. Nisi se plašila da... E pa ne, zato što sam shvatila kao to mogu. Znaš, to mogu i znači možete da me snimate, ja ću da vozim bicikl i da sviram ukulele. Ali moja super prijateljica Ana Zarubica, koja je jako kreativna, kaže pa da, ali šta ćemo s biciklom? I onda ja kao šta ćemo s biciklom? Pa ništa, kao bicikl. Ne, ne, moramo da ga okitimo. I onda je probila... Da. Pa ne, onda je prvo, ja sam, ja, ajde da stavimo da bude, ne znam, vilin konjic. Pa ne, ajde da bude ribica. Pa kao, ajde da bude kit. Pa ajde da bude... Da. I tako. I tako je to slučajno isto se dogodilo. Međutim, kad ga je ona, mislim, zajedno smo to nešto pravili i buđili, super je ispao bajs. I čak je bio potpuno funkcionalan. Mislim, mogu si da ga voziš, sve normalno. Pa to je bilo divno raditi. Provoziti ga kroz grad. Da izviniš na biciklu, kako se već kaže, ne znam koliko smo ovde da se koriste u šreći. Opušte. Da. Super je to bilo jedno iskustvo. To je neko ko meni ceo smisao uopšte bavljenja ovim poslom. Kako ljudi, mislim ti si vozila bajs, snimate spot i bajs ima veliku nešto i kako ljudi su reagovali na to? Ti si kao super heroj. Okretale su se glave da vide da li su stvarno to videli. Ništa, super su bili ljudi. Čak su se neki prepoznali u spotu, pa kasnije kad izašao spot, oni su se tagovali. Tagovali? Pa da. Toaleta je pored mene. Da, vidim tečno ono likove iz spota koji su tu, tagovali su se prosto. Ali znaš koji je meni isto spot zanimljiv? Waterman Love. Šta se tu dešava? 200.000 lubenica. Kako si to izorganizovao? E, pa to sam otišla na kvantašku pijecu. I tu je bilo tako... kao... Bilo je posle priče o tome da li sam bacila te lubenice i zašto bacam hranu i tako to. Mislim, u jednu ruku nisam konkretno bacila lubenice zato što su došle koze na kraju koju sam namerno i ostavila u spotu. One su pojele sve to. Ja sam imala jednu teoriju da koze će pojesti te lubenice iz jednog bazenčeta kao... Mislim, tu je dorađena slika. Nema toliko lubenica koliko ih ima u spotu. Ono na početku kad leješ u brdu nije... Da, to je dorađeno. To je u kompjuteru dorađeno, animacija. Tako da nije bilo toliko lubenica. A koliko je bilo? 2 tone lubenice zapravo nije uopšte toliko. To je bilo jedno malo brdo lubenica, ono... To meni izgleda kao kamion. Pa jedan mali kamion lubenica. Pa ono nije malo lubenica. Ne, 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 ali na početku spota jeste da me vidiš kao da sam na planini lubenica. Ali nije, to je dorađeno, kažem ti, ono... Pa jer tih dve je barem pola od te planine. Pa dobro, i to je... Pa dovoljno da mogu da me snime, da ležim kao na... Na lubenicama, znaš, ali one nisu ni toliko, to nije to uopšte brdo, teške su. 2 tone lubenice za 300 evra za kvantaške pijace, to na kraju nije mnogo. Ali nije ni bilo dovoljno da se napuni taj bazen, zato ih ja masakriram na kraju. Cele lubenice smo stavili, pa sam ja išla s nekom sekiricom i kao seckala ih. I onda smo se hranili, a ideja je bila da ja zapravo napravim sok od lubenice u kome ću se kupati. Ali to bi podrazumevalo da ima... 12 tona. Tako je, mi smo stavili neku podlogu tu i tako dalje. Došle su koze i pojele su sve. One su bile crvene skroz. I pojele su i semenke. I sad to je u krnjači
tamo su njive i moja teorija je da mora da je nikla neka lubenica posle kad su preko tek izmeta. Tek kad je prošla kroz sistem. Pa da, zar ne? To je cela poenta lubenice. Ona hoće da se pojede da bi se posle putem izmeta... Stvari, ti si zasela lubenicu. Pa jesam, pa da. Koze su kasnije šetale. Tako da, tako da od njih već nasad njih lubenica. Ako je bio pametan ovaj koji ih je čuvao, mogu da predvidi da skuplja i da sadi. Družimo se. Odakle vadiš te inspiracije za, ne znam, dve tone ovoga ili bajs ili, mislim, šta treba da se dešava u glavi tebe ili tvoje drugarice, kako vi napravite taj spoj da, pa meni nikada ne bi palo na pamet tako neku za frkanciju da napravim. Ja stalno tako vozim kola i razmišljam kako bi sad ovo, sad ono, mislim, tako ja sebe zabavljam. Spot u vodi. Spot u vodi, da. Češćaš se, pa pričaš, sediš. Pa ja volim te kontraste neke, znaš, volim kontraste, znači, volim da iznenadim pre svega ako mogu. Želja mi je bila da napravim podvodnu dnevnu sobu, kao što smo uradili. A sve ostalo bude malo i kako u trenutku se zadesi. Nije sad da imamo neku ekipu snimačku koja ide za mnom i... Ali nije da izgleda ni jednostavno. Pa nije, ali dosta smo se trudili, stvarno. Ja sam sve iz svog džepa plaćala, tako da su stvarno budžeti bili limitirani, ali... ambicija je bila na nivou. A meni to su zanimljivo izgleda, samo što da. To... Ne znam, eto, na primjer, najteži spot je bio ovaj ekološki, zato što sam se brinula da će ispasti naivno. Ali kako, kada čovjek gleda spot... Da. Kako ste mogli da izdržite tamo? To sam odmah smislila, to kao, idemo, snimamo na deponiji, sunčanje na deponiji. Pa onda šta sve radim na deponiji? Pa je smrti tamo, mislim. Pa kako smrti, da ne? Pa kako si se imala pa, period privikavanja? Snimatelji su bili kukavice, evo, kažem, javno. Kukavice. Njima sam dala masku, onu super masku sa eteričnim uljima i to. I oni su bili okej. Okay. A ja i ovaj momak koji je glumeo sa mnom, mi smo se navikli u roku od jednog dana. I kad dođeš prvo si kao... Pa ti u spotu šetaš po tome ko da je pesak. Posle drugog dana si do kolena u džubretu. To niko, ne znam, normalan verovatno ne bi radio jer bi se svi brinuli. Ja sam te kasnije pomislila je neke, možda neke bolesti. Ali, eto, šta, sve za kameru. To je za tu neku moju priču koju želim da iznesem. A je spot sada skoro rađen ili... Da, prošlo leto. A pesme su postojale pred 10 godina, a sada si... Pa zato što pesma je napisana pred tako 10 godina, ali onda je snimljena pre... pa 2 godine sada već, pa sam onda izdala album pre godinu i po dana, pa sam uradila spot. To svakog ovaj umetnika koji se bavi muzikom pitan zašto. Pravite pesme pa snimite pa ih ostavite sa strane ili neko? Pa ne, ja ne radim to namerno. Nego znaš kako, nekad ti si malo smuči sve to. Naprimjer, ja snimim taj spot i sad svi očekuju da ću ja sutra da sednem da ga montiram. Znaš, nego to samo malo da oladi, pa onda u trenutku kad dođe moment, onda ga izmontiram, a to mu da bude i godinu dana. Sve zato što... Mislim, nije da nemam druge obaveze. Pa, tako da, ovaj, ali... da me neko plaća za to, da ja dobijem neku vrstu financijske podrške, da kao trebam nešto da iznesem, ja bi to vrlo ozbiljno shvatila i iznela pa, odmah. Ali ovdje ti... Ali ovo je sve moje. I radi to su za moje sebe bebe. I za sebe i, da. I to. A hoće u budućnosti sada kada budeš nastavila da se baviš, hoće ići u istom smjeru ta muzika da... Tako kopaš iz nekih momenata i da praviš na taj neki polušaljivi način. To je jedino što mogu, ali mogu da ti kažem da, to sam rekla i mojim izdavačima, mislim da im se to nije dopalo. Ja sam samo pitala zašto da se trudim sada da nastavimo da radimo ovo što radimo svi kao muzičari, dođemo, odsviramo koncert, sviramo ovu pesmu, pa ovu pesmu, pa ovu pesmu, pa ovu pesmu. Koja je publika budućnosti? Koja će to da sluša. Ja mislim da je taj konvencionalni neki način izvođenja
naravno uvek će biti za bendove koje, bendovi koji već postoje, mi ćemo da slušamo to, nama će to biti zanimljivo. Ali mislim da ne bi bilo loše da se smisli nešto što malo odskače od svega toga, što ima i neke druge elemente. Što ne znači da ću ja da sad imam laser show, laserski, ne znam ja šta, i da to sve bude a, nego da to bude zapravo kao jedna priča koja će da drži pažnju. Tako da se ne pojavljujem na bini i sviram, e, sećate se, evo, Nikola, pa idemo malo slatka mala, pa o, meni je to, ne znam šta je, da li imam neki problem sa tim ponavljanjem, ali smislila sam sebi zapravo nastup kako bi svirala sa sobom. Tako da, to ću da probam da uradim do sledeće zime. Sviram sa sobom tako što se projektujem na videobimu, ovako, na primjer. I koliko ćeš imati? Baš dve će biti ili? Pa to je sad neograničeno. Pa počet ćemo sa dve. Treba uvežbati taj kao odnos, tu komunikaciju između mene na projekciji, i to jest snimljena ja i ova koja je live. E, pošto sviram malo i bas i malo to ritam sekcija, ovo, ono, imam neki looper i sviram violinu sada, ali kao ukulele. Mislim, zezam se, znaš. Violinu sviraš kao ukulele? Da, to je sad, evo, prvi put ću da izvodim to na sledećoj svirci, vidjet ćemo kako će prođe. Tako da sam mislila da napravim tako jedan odnos između mene i mene, jer i onako ga imam. Znaš, i onako ja pričam dosta sa sobom. I onako dosta stvari provlačim preko druge Jelene da vidimo da li je to okej ili nije. Znaš, ima velika Jelena, ima mala Jelena, ima ova na engleskom Jelena, ima francuska Jelena, ima mama Jelena, ima ova luda Jelena. Znaš, sve su tu negde. I onda, tako da ih postaviš sve svaka da ima nešto pa, svoje. Da, bilo bi super. Družimo se. Koji je tvoj žanr muzike, pravac, kako god da ga nazovem? Pa ja se baš držim daleko od žanra. Ja mislim. Nemam uopšte nikakav pravac. Znaš šta, ja volim da ja dođem kući i popevam operu. Pa znaš, volim da pevam Carmen. Kući? Kod kuće, da. Volim da pevam Carmen, volim da pevam operu, volim da se tripujem, da znam, da repujem, tako to nešto. Ali to je sve iza zatvorenih vrata. Znači, hoće tako nešto se pojavljivati, možemo praći. Jako voljela da u nekom mom nastupu imam jedan mali segment operski, koji uopšte naravno neće Žurana, biti. Pa vi ste umetnici, vi imate slobodu za sve. Pa da. Tako da nemam žanr. Ja nikad nisam pomislila na svoj žanr. Ali kad me pitaju ljudi, definitivno smo se svrstali u neki pop, jazz. Pop, ja. Jazz. Pop, jazz. A šta se desilo sa Lady Jelenom? Da, Lady Jelena je... Pa to u stvari nije bilo uopšte toliko loše, ali ja imam neki problem sa tim imenom, ne znam zašto. Mislim da mi to potiče iz tog odrastanja u inostranstvu gde sam ceo život bila Jelena ili na francuskom Jelena. I onda sam imala malo neku traumicu kao to s tim imenom Jelena Petošević, da ne pričamo kako su izgovarali ono prezime. Čak sam se bila i prekrstila tada u neka slova, ono, dva slova da bi ovi mogli da izgovaraju moje, mislim. Onda sam bila Lady Jelena, ali to nisam ja smislila i nije mi se svidelo Lady Jelena jer sam mislila da, šta, da se zovem Dragana, bilo bi šta, Lady Gaga. Znaš, ili kao, što sam sad ja uzela Lady Gaginu ideju? Kao Lady Jelena, hajdi Lady Jelena. Nešto. Pa dobro, pa nije pad. Pa nema veze. U repu imaš malo Lil neki, Lil ovaj, Lil onaj, sve, svi su Lilovi neki, tako da nije to ništa. A ne, ja znam. Ja zapravo volim moje ime Jelena Petošević i držala sam se tako kao Jelena Petošević neko vreme. Pa sam bila sad za album samo Jelena s Y, pa sam tek onda napravila zbrku izdavača i ovi koji pokušavaju nešto da nađu na internetu. A i Lady Jelena je isto bilo sa Y. Ne. Lady Jelena je bilo sa J. A, izvini, Lady da. I sa Y, da. A J je bilo J. Sa J, da.
A sada je... Sada je na albumu samo, jer sam htjela da napravim, šijem isto neku garderobu i onda, znaš, ja sam kao napravila neki logo gde je to, tako se i potpisujem sa Y ceo život, nema pojma. To izgleda više kao Y nego Jelena. I onda je to Y postalo kao rogovi od Jelena. Tako da sam... To si vidio na ono natpisu Jelena koja gore ima... Tako je. I crtam te rogove i pravim neke rogove, tako dalje. Tako da ne znam šta da kažem za to, ovaj... Ne znam kako se zove. Pa ima i mama Jelena, i ta mala Jelena, i ova Jelena, tako i ona Jelena. Tako da možda će biti jedna Lady Jelena, možda će biti ova druga sa Y, ova će biti Jelena Petošević. Družimo se. Kod tebe ima jedna čudna stvar, koliko se ja skonto. Da. Televizor. Ja? Ti ne koristiš televizor? Ne. Nemam televizor. Pa dobro, nije to neobično. Pa ne, ali je... Nije čudno, ali je čudno, kako bi rekao. Pa da, ne, izbacili smo ga. Gledali smo kad je moj sin bio mali i voleo da gleda 24 Hour Kitchen. I kao, ja sam isto volao da gledam, ali... Ne znam, smetalo mi je. Pa ne treba mi. U stvari desilo se da se nešto tu promenilo, neka kutija je bila potrebna dodatno, ja rekao... Kao ukrast. Šta se stalo, nešto se menja, nešto se kvari. A od kada imaš taj moment? Nemam nikakvo interesovanje za televizor. I od kada si došla ili od uvek? Pa mislim da sam poslednji put gledala televiziju koju volim u Engleskoj. Zato što imaju Channel 4 koji je onako imao neke super dokumentarce, BBC i to. Inače imam projektor i pustim film. Ili, ili pustim ćeš. Dokumentarni film. Puštaš ili... ono nešto ti servira nego što ti hoćeš i to je to. Pa da. Da. A društvena mreža? Pa ipak spadam malo kao ovaj, viktim društvenih mreža jer desi se da ipak legnem u krevet i nešto scrollujem što mene izluđujem samo u sebe što to radim. Nervira me to. A opet nešto. Nešto radim kao to nešto što umjesto da šaltam ono, na daljinskom televizor, što inače nikad nisam baš ni radila, ja sad uzmem pa sklopa, ne znam šta je gore. Možda bolji televizor. Ali dobro, ti si umela. Trebaš da imaš društvene mreže, da budeš aktivna na društvenim mrežama. Ne, treba, ali ne kačim i Bog zna šta. Mislim, šta kačim ovo što uradim, to kačim. Ponekad kačim zalazak sunca. Mislim, kada pogledaš tvoj profil je nekako životni, nije orijentisan na muziku, ali nije, što... Nije. Mislim, to ti je dobar medijum za reklamiranje tvog rada. Pa jeste, da. Mislim, bit će toga, nego šta, kad god imam nešto da okačim, ja okačim. Muzički. A sad da se nešto forsiram, da nešto, svaki dan nešto kačim vezano za muziku ili... Ne. Pa nakon što treba se forsira. Pa ne. Ne kažem meni da je tvoj neko profil sada da loš, nego kažem da je to... Jeste. Aplikacija koja, mislim, kako ti gledaš na to, da li danas može jako lako da se pojača popularnost ili da se postane popularna, da se pojača popularnost pesama preko društvenih mreža? Pa može, da. Valjda, znaš kako, razmazilo me to što sam ja slučajno okačila Nikolu i ništa nisam radila i samo sam ga postovala i onda se desilo wow. Znaš, i sad ja kao mislim, ja ću se tako opet. Ali kada ono, ne idem. Tako da, pa mislim, nije tako. Ali nije ni moment za to. Koga boli da izviniš dupe sad za nešto slično Nikolu. Mislim, okej, možda mlađe generacije bi se uhvatile ove koje nisu opterećene svime i svačime što se dešava, a ja jesam. Tako da, ništa od toga. A pesma za koronu, ona isto bila jedan sastavni deo tvojeg života. Koja je pesma? Pa gde je? Nema. A, ima. Troubled. Kako? Troubled. Yes, ali dobro, sada to je engleska verzija. Gledam ovako na neka naša srpska verzija. Tu si mogla isto da, na primjer, koristiš jer si ti u tom. Ali ja sam bila baš u nekom momentu. Znaš, to možda se desi posle. To ti kao posle prvog, drugog svjetskog rata. Znaš, posle su bile neke super stvari koje su se dešavale u umetnosti, muzici, novi neki pravci su se rodili. I sad mislim da smo u nekom malo ono kao
nismo još dotakli baš možda totalno neko dno da bi sad odskočili i da bi se nešto novo rodilo. Jer je bila jedna stagnacija 100%, ono, jako dugačka i po meni i u muzičkom svetu od elektronike, ono, stigli smo tu i ne znam, to su sad neki fusioni se dešavaju i to je lepo i super, ali kao gde su ovi, kako se to kaže, ne znam, mislim da su, da je ta subkultura, kako se kaže, ovaj, nešto zastarjela, da tu malo, ono, ovi su odrasli, ovi su prešli preko toga, ovo novo što je izašlo je onako kao, ima neki svoju publiku, ali tako, kao da stoji u mestu. Družimo se. Kako ti gledaš na tu mainstream scenu sada koja se dešava? 200.000 pravaca, tako ja mogu da... Pa previše mi je. Mislim, ja ne mogu da se snađem u tome. Ne mogu da, znaš, ako nešto zapadne meni za uho, oko, ja ću da se posvetim tome i da vidim šta je. Pogotovo ako je kod nas, ako mogu uživo da idem da slušam. Znaš, onda ću da odem i da čujem. Ali ovako da nešto sad je tu... Znači, pre svega, kad mi neko pusti pesmu preko telefona, ej, da čuješ, ja se smorim. Što? Pa smorim se. Pa nije to to, a? Pa ne, nego da li sad slušamo tehnički da čujem pesmu? Što treba čujem? Reči, moram da stavim ovde, onda to sve pršti. Znaš, nekada smo slušali, ipak smo imali neke bolje uslove za slušanje muzike. Pa to sad je to sve malo brzo, malo. Pa ne mogu to. Dok ti poslušaš jednu pesmu, na telefonu već izlazi druga. Tako da, a ti sad, šta se dešava? Ti ni ne poslušaš to do kraja. Nego, ono, kao, već jedno čekaš, a to ti je ostalo u, to ti je sad mana, jer kao, mislim, mana, to je, ono, sindrom neki od preskakanja informacije. Društvenih mreža koje pa su da, ovako. Pa kada scrolluješ. Znači više ne slušaš pesmu 3 minuta, nego je sluša, ajde, sledeće. A ima pa... neko ko ti je zanimljiv sa ove nove javne scene? Ja, oduševila sam se nedavno jednom devojkom, koliko mi je simpatična, Duda Buržujka. Duda Buržujka? Da, ona je genijalna. Potpuno je genijalna. Ima jedna stvar koja se zove Fali program. Ali ona je toliko slatka i pametna i super su joj tekstovi. Dobro, eto, na primjer, Duda Buržujka. Onda imamo Naked band, kao neki etno-fusion naš band, instrumentalni. Etno-fusion, šta mi sve možemo da sklopimo? Da, ne znam ja te žanrove, da, ali eto, na primer, pa to je tako malo kao ima elemenata neke narodne muzike, ali u tom fusion jazzu, jel, je izvođeno, tako. Koliko mi imamo pravac, imam još osjećaj da mi imamo najviše muzičkih pravaca na celom svijetu, ali nije tako. Gypsy jazz. Naprimjer, jako volim da slušam, sad u posljednje vrijeme ga dugo nisam videla, ali ovdje kod nas ima jedan novozelanđanin po imenu Hayden. Okay. I on svira saksofon, ali svira i gajde. Znaš? Gajde, da. I to svira sa ciganima. Malo ljudi znam, vidi se čuje da svira da. Gajde. Da, svira sa ciganima, svira gajde, obučen je kao škot. Ne znam da li je pravi škot, ono, znaš, kad je pravi, si pravi škot, onda nemaš gaće. Znači, čizme... Onda nemaš gaće. Ako si pravi škot, a ako nisi, onda obučeš gaće. I onda provjeravaj. Ali ne znam, uglavnom, jedan je meni isto tako kao, što si ti ovde? Šta radiš ovde? Njemu su super ovde. On je stvarno jedan od, po meni, boljih tih saksofonista, ali taj moment, gajde, džez i cigani, ja ne znam, pa gde to ima? Ne znam uopšte kako da ga, ko je to pravac? Ja volim kad nema pravca, kad ne možeš da kažeš šta je to. Kao ko ti što imaš. Pa i tebi mogu da kažeš šta ti radiš ovde, što pa ovde, da. Tebaš, što ovde. Da. Ali možda je naša nešto što si i ti naša. Tako je, da, to su tako neki eksperimenti koji valjda... A postoji tu neka mogućnost oko neke saradnje da radiš sa nekim, možda što odskače malo od tebe ili što je možda približno tebi. Pa sve što, meni je ovaj... Sviđa mi se ta
taj element elektronike, ali uz instrument neki. Znači, da li je to odsvirano na klavijaturi, recimo, ali su zvuci elektronski. Znači, voljela bih da radim sa nekim ko se bavi tako elektronikom, ali da ukomponujemo i glas. Kao što kao je Bonobo. Kao neko kao DJ? Ili... Pa sad, DJ, sam... da, može biti, da. Bilo koliko hoće. Znaš, da napravimo neku mračnu. Družimo se. Pa što mrač? A volim je mrač, što je? Ova pesma za močvaru je isto tako malo pomračna. Tu si pesmu sama napravila? Ne, ne, to je pisala Milena Marković. A ti si je samo otpevala? Ja sam je samo otpevala, da. I uzela sav kredit za to. Što se kaže? Kredit. Je ti to sada, misli sada, prošlo je, ali može to da ti pomogne ili da li ti pomaže? A da, jeste, kako ne. To je bilo super zato što se desilo pa možda dve nedelje pre nego što sam izbacila album. I onda je... Da, dosta ljudi me nekako otkrilo preko močvare, čini mi se. U ovo vreme, kad su me svi zaboravili već. Ali dobro, Nikola je bio pre 10 godina hit. Pa da, ali to kažem, kad su me već ono zaboravili, sad kao Jelena močvara. A čak, što je ta pauza bila? Pa ja sam otišla da živim u Parizu, bila sam u drugom stanju, pa sam se preselila sa bivšim mužem u Brisel, pa sam porodila, pa sam se vratila. Tako, znaš, seli se čovjek malo, evo te. I sad opet si aktivirala. I sad sam već, da. Dete poraslo, može samo pa da pravi problem, ne moraš ti zajedno pa s njim. Pa tako je, da, da. Mislim, sve to ima svoje mesto i vreme, ovaj. Nisam mogla baš da džongliram toliko. Mada ja jesam svirala čak više sa bendom i to nekoliko različitih. Ovaj, dok je Luka bio mali. Tako da sam se snalazila. Ali sam... volim te ljude, zaista ih volim, onako jako su mi dragi i volim da sviram sa njima, ali mislim da sam najviše ja kad sam sama. Ili možda sa još jednom osobom, kao što sad nastupam sa perkusionistom, mojim drugarom Draganom Uroševićem. Zato što imam neku slobodu da se zezam, što nas je više na bini, to je teže, a ne samo to, nego je teško uskladiti se, probe, vreme, teže ovaj, nastupati, jer ko će da te plati sad kad je totalna kriza, ono? Ko će plati četvoročlanski bend? Da. Tako da, eto. A ti si ne upućen u to što se baviš ili on misli da je mama samo dizajner? Mama luda. Ne, voli on, kako ne, i on je isto muzikalan i ovaj, ima super osjećaj za ritam i tako, svira klavir, da, i tata mu svira klavir, tako da on nema izbora. On je, mislim, da, to kako muzik. Reaguje na tvoje pesme? Znaš, malo, tvoje pesme su baš malo drugačije od drugih. Pa znaš šta, nisam, jako, na primjer, šta god da uzmem da sviram, uglavnom ne sviram Nikolu, recimo, ili ne sviram u, ne akcentujem neke delove pesme pred njim, mislim. Čak i kad izvodim, a on je tu. Ili bilo koje dete kad je tu. Jer to nije moja publika, mene sad ne interesuje da se ističem, da ističem te reči pred publikom popodnevnom gde 50% male dece. Ali niste kriva, mame, tate su pa dobele. Pa nisam kriva, mislim, ali volim ja da tu malo, ono, adaptiram, mislim, nikome neće nedostajati što ja nisam izgovorila jednu reč. Znači, sviraš si da skrambluš, kako ne, ti? Ono, pip. Ali ljudi koji znaju, oni će da otpevaju svoje glavi ili kako god. Jedem, majko, jedem. Drogiram se, mogu da kažem, jer mislim, okej, ono... A čaj, kako onda idem, malo se i... A drogiram se i ponekad, pip. A, i ponekad, i ponekad, pip. To. A, o Bože, sloboda. I kada pišeš, baš te briga kako ćeš da se izraziš ili obraćaš pažnju, uklapaš, na primjer, da kažem te neke... Ne možemo nazvati psovke, to je neki sastavni deo današnje. Pa ako treba psovka da se izgovori, ja ću da izgovorim. Mislim, u tom tekstu, ako ću da je napišem, ako tu leži i mesto joj je, ja ću to da napišem. Ali puno obraćaš pažnju ili samo pustiš ruku i misao? Pa ne, obraćam pažnju baš dosta.
ja uopšte nisam sposobna za te neke kao, ajmo da jamujemo, kao, ne, ne. Mislim, mogu na engleskom da tekst mi lakše ide, znaš, jezik mi lakše ide. Pa da. Ali na srpskom stvarno moram da, i volim da uklopam reči da meni leže, kao, to je baš to, znaš. Družimo se. Te prepoznaju ljudi na ulici? Pa povremeno. Da. I kakav je trip, da kažemo, domaća popularnost, ipak imaš ti, kako da nazovemo, hit da... koji je, slobodno da kažemo, zapalio jedan period. Da, to me iznenađuje i dan danas mi je neverovatno da je ostavio toliko veliki trag i da su nešto na fakultetima ga izučao. Ne znam, imala sam razne neke poruke. Baš je onako utisnuo se na razna mesta. Sada kad si rekla poruke, kakve su komentari bili na primjer Nikolu? Vrlo zanimljivi. Znaš da sam radila... Ili na Eko. Za Nikolu ili za Eko? Pa može pa, za ne, ono, za ove koji... Nikola je malo, znaš... Zato što na primjer Eko mi izgleda kao možda se tripuje devojka, a s ove druge strane Nikola je malo... Nikola je posebno imao zanimljive komentare za mene, kao sociološka pojava. Mislim, voljela bi jednog dana, ima ih dosta, da ih odštampam nekako, da istaknem neke najpozitivnije i neke najnegativnije komentare. Ali mi je jako interesantno. Što je bilo negativnije? Pa, ima ih ako hoćeš. Zato što... Ja smo, ako se poslušao, ona je šaljiva, ozbiljna, ali... Nije uvredljivo, mislim. Jeste. Ali kome je uvredljivo? No, muškarcima je uvredljivo. Tim koji su... Ili ženama koje ne vole da im pevamo njihovom Nikoli. Pa. Pa recimo, pa dobro, ima svega. Ali ja nisam to predvidela, znaš. Meni je to bilo sve kao, šta ćeš da mi kažeš? Što me vrediš? Kaže, Bože, baci ciglu i budi precizan. Znaš, e, onda sam uradila ja, kao, intervjuisala sam samu sebe, kao Ljubinka Prcić. U to vreme obukla sam se strašno, stavila sam neke one zube. Da. Stavila sam neke zube, katastrofa, naočno. Izgleda kad vidim sebe sad tako, ne znam da bi mogla ponoviti. I onda ona kaže, dobar dan, Jelena. A recite mi, molim vas, sad ćemo da čitamo neke komentare sa YouTube-a. Pa onda krene da čita komentare. To je toliko smešno. Zato što bune se sad jedan ćale tu kao, ovo nije primer za devojčice, pa onda... ja sam provalila da svakome kome smeta Nikola, definitivno više muškarcima nego ženama, je zato što sam im nešto, sam im to kao ono... Nemoj smaraš ako ti se ne diže, tako nešto, znaš, možda, pa, znaš. Pa ali što se tu... Ali da ja mislim da... Pronalaze. Kao, okej je da kažeš kao debela si, ono, ili male su ti grudi, ili nemam pojma, vidi koliko ti je dupe, ali kao, ono, i ono, muškost diraš, da, molim da, te. Da, bukvalno sad, šta ovo može, ovo ne može. E, znaš ovu pesmu... Ini, wini, tini, wini, shriveled little short, znaš to sve? Da. E, pa isto bi bilo, na primer, u tom fazonu, sad mi radimo obradu te pesme. Meni ta pesma je ostala... Je na srpskom? Ne. Na engleskom? Na engleskom, ali na violini. Koje ćeš ovako da sviđaš. Da. I sad ja, vidiš kako sad to, ti komentari sa YouTube-a su meni nekako malo ono kao... kao pazi da izvodiš, kao može stvarno se uvrede ljudi. Mislim, čak... Ove koje neke poznaje, malo mi glupo da im pevam pesmu... Don't want a short dick, man. Mislim, okej. Okay. Ako će neko da se vređa čovječ, nemam me zafrkavati, ako ćeš da razmišljaš o tom pa, pravcu, znam, ali onda ljudi ne bi trebali da idu ni na stand-up komediju gde te direktno neko zezo i zafrkava i ti kao umireš od smeha na to. To je što tačno, bi... da. U pesmi neko se zakačio i napisao neki komentar. Ali za sve ima svoje mesto, znaš, to ipak, mislim, verujem u to, znaš. I sad, eto, kažem samo... delimično obraćam pažnju zbog svih tih... ne kažem da su mi promenili ništa. To sam te otpitam. Ništa mi nisu promenili. Ja i dalje evo iz... Nisu uticali pa, ti komentari? Nisu. Nema tu šta da utiče, nego samo sam, eto... Znaš, pomislila sam da... Nije nemoguće da se neko uvredi. I to šta da ti radim?
Nemoj slušaš. Vidim da si me razne. Mislim, ja sam muško slušao su pesme. Ja ne vidim nigde tu da treba neko da se uvredi. Ma ne, kakvi sve ono, tekstova ima, stvarno. A, znači, ta prerada će, obrada će biti da, strava. Slična da, ili da. Još jača? Pa, ideja je da, ideja je baš to da bude taj moment, to kao kako je okej da stalno su žene nešto u centru pažnje za to kako izgledaju i stalno se nešto tu trude i rade, dorađuju i to. Ali i sad to kao sve zbog muškarca i muškarci imaju dosta veliku slobodu tu da nekako, baš zbog toga što je to tako, da mogu da kažu. Znaš, kao ne znam, ono, onaj vic recimo kao, e ima jedan vic kad ti ispričam ono, o Klembesići ti se sisi. I onda kao, a ne vidim, već si ga čuo. Ja! Znaš, a to je sad kad bi, znaš, da bi ti sad ženu, koja... Dobro. Samo eto, kao ajde da se igramo na drugu stranu. A što, pa samo ga prevrni. Samo ga prevrni u, i uputi ga tu muškarcu. Ali ovo vidiš, a kako ćeš da vidiš ovo? Znači, pesma Short Dick Man će imati jedan uvodni deo i samo će da ima kao jedan deo te pesme koji će da te podsjeti na original. A će biti skoro odrađeno, izbečeno ili... To ćemo da probamo da izvedemo 26. na nekom bazaru gde sviramo iza geozavoda. Družimo se. Ali ajmoj da bude tako što vi govorite, to hiljadu jedan put kaže, tad i tad, pa onda bude sledeća godina, tad i tad. Ne, imamo sad konkretno zakazane svirke, sviramo u nekoj džunglici na Adi, to se zove Bam Bam. Skupe se onako malo jedno hippie društvo, upale veliku vatru, imaju neku malu binicu i sviraju se perkusije. I sad tu ima 20 različitih perkusija i svi dođu i sviraju. Pa po neko uhvati bas, pa po neko peva. Eto ja po neko. Tako ono, zabava jedna drugačija. U džungli na Adi, znači nije nikakvo mesto, nego je baš u žbunju. I drveće. Čekaj, to je napravljeno. Mislim, to je... Mesto koje se više puta odlaži, tamo ima svoje ime. Jeste. To se zove Slavujski gaj, ja mislim. Ali nema to, nema ništa, nije to kao ni splav, ni kućica, ništa. To je u šumi. Pa znam, ali imaš kej koji nema ništa, a dve ljudi tamo. Pa ne, da, nego teško je naći, kažem ti, bukvalno je u... Ko hoće da naći? Da, neko hoće, nego to sviramo u petak, to je onako za dušu baš se radujem, a onda sviramo 18. subota u klubu koji se zove BAM, koji u stvari, mislim da je to klub od ovog Haydona ili njegove žene možda. Tamo ćeš da proveriš kakva će odziv biti na pas, kakva će reakcija biti, da li tako će muškarci da... Tako da je bam bam i onda bam sutradan. Da li će da krenu opet da pričaju glupave vice, slobodno bih nazovem glupave, zato što po mene tu glupo... Sad su svi upoznali sa temom. Sada svi znaju, a dobro znaju ti od ranije kako ti traješ, tako da nemaš šta da očekuju. Ako očekuju od tebe, kako bi rekao, lagane normalne pesme, onda... Nije fora. Mora da bude malo to šaljivo, da bude otkačeno i tako da je tako bliže. Ono što mene zanima sada kad moram da se vratim na spotove. Pošto sam u spotu, u Watermelon imaš uhaljeni si pa si u ovom kupaćem sa lubenicama, vamo si opet nekim haljenama, čizma i tako dalje, skroz imaš neki šik otkačen stil. Je to, kako bi rekao, je to smišljanje stylinga za spot ili je jednostavno to tvoj sastavni deo ormana? Pa i jedno i drugo, znaš. A naprimjer taj kupaći kostim od lubenica sam ja napravila od lubenica. To su lubenice i to sam napravila za spot. Onda naprimjer za spot Svrati kod mene. Ja sam sašila onu svetlucavu haljinu. Znaš, to sam napravila ja... Imaš tu i crvenu i ne. Svetlu. A ne, ne. U Svrati kod mene ja sam ili majmun, ili ona svetlucava. Ali na početku mi je nešto, ili samo crvena pozadina. Crvena pozadina, da, zavese. Što smo isto mi radili. Mi smo farbali pod, ja sam kačila zavese sa snimateljem, znači bukvalno smo sve radili. I onda sam se na brzaka preobukla u divu.
Tako da da, ovaj, ima to da bude naporno. Ali što se tiče mode i stylinga, kažem ti, ja sam, u svojim nisam ti rekla, ali sam studirala modu u Londonu tih godinu dana i šijem i dalje. Znači, i... studirala animaciju. Jesu. Da, ali sam i počela... I animaciju, jo. Ovo sam studirala godinu dana i onda sam shvatila da to društvo i taj ambijent i ta industrija je ono sve što ja ne želim. Kao svaka druga. Kao, pa, kao svaka druga, da. I onda sam pobegla odatle i upisala sam animaciju, da. Ali i dalje šijem. Mislim, to volim da radim. A to, dalje te zanime, dalje da. Pratiš to i... Sve što sam radila tada, i animaciju, i modu, to jest to tkanine, pravim svoje stvari, to radim sve i dalje. Praviš za sebe? Pa i za mog sina. A dobro. Ali da. Za vas. Da, ne prodajem. Što, mogla bi da se oprobaš i u tome? Vi žena pa, imate taj... Pa ne znam, volim da štrikam. Družim se. Ovako, na primjer, kao, evo, pratiš modu. Je ima tu nekih, pa ne da baš. Kažem, pa ne baš, ali dobro, vidim na ulici. Tu si negde, nisi baš da te baš briga. Da. Ali imaš momente, kako bi rekao, standardno za žensko, odvojiš jedan dan, tržni centar i ceo dan. Ne. Nemaš? No. Pa kako? Znaš šta radim? Evo da odam tajnu, ovo je fenomenalno. Znači, imam pun orman garderobe, neke stvari čuvam, ono, od pre 100 godina, neki su posebni, neki odevni predmeti i to. Ali imam dosta ove najjeftinije. Naprimjer, evo ova majica, košulja. Znači, ona je iz Londona još, znači, to mora da ima više od 15 godina sigurno. I ona je bila roze boje. Znaš, i onda si ti farbala. I onda sam ja uzela sad, ja sam shvatila da meni ne dosadi kroj ili, da, kroj, nego meni dosadi boja. Dosadi ti boja, ne, nije ti više privlačno, kao kad si ušao u radnju i video, wow, što mi se sviđa, ja se ložim na boju. I tu se menja mi se taj smisao za boju, nekad sam bila baš šarena, pa sam imala nešto totalno crno, ono, ne baš crno, ali kao tamne boje, pa sam imala neku fazu pastelno sve. I sada sam shvatila da je to prosto bacanje garderobe. Nego lepo uzmeš sve što ti je dosadilo, u tim nekim svetlim bojama, naravno, i ofarbaš ih u boje koje ti se dopadaju. A kako ih farbaš? To ne, ono, pa kupiš, lavor, imaš, pa sipaš? Da, da. Imaš u radnjama nekim da kupiš te male kao bočice sa tim praškom, staviš u vodu, pomešaš... Ali to neće da se ispere sad, mislim, kako? Pa neće. Šta to se uvuče i to ti... Pa to je, da, farbanje tkanina. Pa ne znam. Ja sam pa, znaš. Tako da sam toliko toga sad već ofarbala, da mi je garderoba bukvalno u jedno 3-4 nijanse ovako kad pogledaš. Znači, i to ti je nova kolekcija, ti si ofarbala, znači imala si staru da. Kolekciju, stare tako boje, da. Dosadila, ofarbala i sada ti imaš novu kolekciju, sada. To ti je to. Da, to su mnogo lepe boje, neke te izbledale rozikasto bele prljave, to katastrofa, sad su postale neki super odevni predmeti koji su novi meni. Kako sada kada gledam ovu majicu sad, pošto si nju pomenula, znači ti imaš majicu iz Londona koja je 15 godina stara, koja je roza, ali trenutno je crvena. Da. A za godinu dve može da bude najbolje. E, može bude samo tamnije. Plava, ta. Da, može bude samo tamnije. Da, ne možeš svetiš. Možeš u stvari da izblediš. Znači, ti si dizajner boja na svojoj staroj garderobi. Pa ajde, možemo tako da kažemo, ali ovaj, da, ja sam smislila. Znači, ništa mi se ne dopada od ovih novih, mislim, nemam ja ni para da dajem sada neke stvari potpuno bespotrebne, ono. Pa da, majice, nebitno je cijena, pričam ovako pa ne, nego kažem, mislim da, žensko si zato što kažem. Bi moja baba rekla kao, nisam dovoljno bogata da kupujem jeftine stvari. Znaš, te jeftine stvari to kupiš i onda se to pocepa, onda vidiš jedan, ne znam, konac je već, nisi ga video, pardon, u radnji, ali on je već krenuo. I onda se to sve rasparča, shvatiš da je kvalitet totalno sranje i ti si sad bacio ti 1000-2000 dinara za nešto što je bez veze. E onda kaže, znači, idi kupi skupo. Ko će ti da traži to? Mislim, okej, okay, cipele trebaju da budu dobre, kaputi trebaju da budu dobri, neke stvari trebaju da budu dobre, stvarno, ono, pantalone i to. Ali ovo nešto to kao, kad dođe leto i te neke prnjice, kako se to već zove, dobro farba i čoveče iz godine u godinu dok ne postane sve crno. Kad je crno, onda možeš da uzmeš... I... Da, možeš druge stvari da reći.
Pa može onda, može i crnog u bijelo, ono da se slomnik šta će mi šta. Pa može, ali znaš. Ali to se raspada onda. To nisam probala, pa ne mogu da tvrdim da je. Vidjet ćeš sljedeća sezona, jel? Da, da. Pa zar nije bilo crveno prošle godine, ovo ono, levo, desno? Ali isto imam, znaš, imam, znaš kao u crtačima imaš jednog lika koji se stalno obači isto, jer da bi ga prepoznao. Pa da. U crtačima svaki su svi lik je isti. Suštinski isto obučen. Tako je, e, ta, to sam ti jedna. Mickey Mouse je od početka do kraja. Tako je, i Simpsons i bilo šta, znači oni su svi isto obučeni. Sem kad se u samoj epizodi oni obuku za nešto, ne, za nešto. Da, ali oni su uvijek isti. Pa je patak isto, stalno ono je plavi, ono ima i... Pa ne, svi su oni isti. Nisam uopšte obraćao pažnju, jeste. Da, i tako sam i ja. Ja isto uglavnom nosim, znaš, neke slične boje barem, ili neke, znaš, uvijek zimi nosim neke kamašne, što mi ljudi pitaju više šta ti je to. Šta? Kamašne, to je ono kao, u principu je to za planinarenje od pojačanog materijala koje staviš ovako ovde i preko cipela ide. I to se zovu kamašne, da te ne bi ugriznula zmija, da se ne ogrebeš i tako dalje. Ali ja ih pravim od nekog materijala fronclavog i to se tako veže i to kao ukomponuješ cipelu i pantalone. U jedno? Pa ono, da. U jedno. Mislim, ne znam, to je nešto između čizme i zvoncara. Družimo se. A za primjer, na primjer, ovaj outfiti za nastupe outfiti za nastupe da birani ili isti isto? Šta ti pade pod ruku? Pa ja najviše volim kad sam najopuštenija na nastupu, a pravo da ti kažem, nisam imala ni neke sad posebne nastupe, ne znam gde, da ja nešto se oblačim, ne znam kako. Dobro, svaki nastup je nastup. Da, ali on poseban pa, ili ne poseban. Da. To su kao uloge u filmu. Jeste, na jeste, kraju da. Na kad pogledaš uloga. Ne, ne, mislim, volim, ali nisam nešto sad previše se nešto kinđurila i više volim da sam komodna. Sad kada pričaš ovako, sad ne mogu da ti postavim to pitanje, ali me zanima. Da. Da li ste ono, kada otvoriš ovako odman, imaš tu ono stvari, kažeš, nemam šta da obučem. Ili kažeš, imam samo da ofarbam, samo sve moment. Sve dok nisam ofarbala, nisam imala šta da obučem. Majke. Znači, tako je to. Gledam sve. One boje, ono mi sve nešto, joj. Posvetila sam kosu, sad više svetle stvari, ne idu mi sa svetlom kosom. Neke, da, nešto se neke boje, sada. Neke boje, mislim, to ja tako doživljavam, da kad, mislim, moja prirodna kosta je ova gore, a ovo kako je i sunce i vreme i evo opada. Izvini, pokupit ću je posle. Ove, i sad, znaš, ne idu više te boje uz kosu. Eto, kad je tamna kosa, onda idu svetle boje. Kad je svetla kosa i tamna. Znači sad si potamnila stvari, a posvetila kosa. A naprijed kosa, žensko si, jer tu baš ono obraćaš pažnju ili... Ja baš, ili ja ovako... baš obratim pažnju da to izgleda kao da nisam obratila pažnju. Pa i to je danas koliko sam skonto in. Da je fora da izgledaš kao da ne brineš o sebi, onda u stvari vratiš filmu nazad da, iza kulisa, da, a ti da, šest da. Godina potrošiš da bi izgledao tako. Pa dobro, baš 6 godina. A da, sad sam... Mislim, godine čine svoje, ali... Sad se prepero, nije baš da sada samo ustaneš i izađeš. Nije, nije, ali ja sam sama svoj frizer i ja sama farbam svoju kosu. I šišam i prijatelje, tako da to isto volim da radim. I mrzim, mislim, ne ono kao ljude, nego ono, ne volim da im kod frizera, to mi je... Uf. Što? Ne volim. Sedneš i... Ma, gde sednem? Sednem i... Što? Pa mozak na pašu. To je neka terapija, tako to nešto. To vi muškarci, bre, s kratkom kostom, ono, masiramo i to. A šta mi sednemo i šap, zu, i čao. Pa da. Vamo tamo, vama ta, cak, cak, to češljaj, raščešljavaj, pa. Ti tamo odeš sa glavom, nekako nemaš. Ne volim da se feniram, znaš. Ne volim da se feniram, nego volim da to tako. Ja se isfeniram sva čupava i ja to tako oblikujem. On nikad ne može da mi napravi frizuru kako ja mogu da napravim sebi, tako da, eto. Možda kad budem bila baba, on će me mrziti, znaš. Neće, tek će ti onda biti zanimljiv, ćeš imat vremena. To je 100% tako. Pa ne znam, neće. Kako sad da te pitam, kako ti gledaš na putovanje kada si ti živjela po Evrope? Ja mogu ti postaviti pitanje da li si putovala kada si živjela svuda? Pa, znaš šta, ja sam najviše putovala kad sam živjela van. Da. Kad sam živjela sa tatom u Briselu, on me vucarao, hvala mu,
po cijelom svetu, od Australije i Amerike. Kad sam živjela u Londonu, bila sam sa momkom koji je imao izrazit ukus za ono, tropski luksuz, pa sam putovala sa njim i hvala mu i za to. Mislim, to je ostrva, vamo tamo, Seychelles i tako dalje. Ali tu sam sve imala 23 godine. I sad šta bi dala da je tako? Jao, što bi sad otišla negde. Sad najviše što mogu da odem u ono tropski taj moment jada Bojana. Mislim, nije tako baš. Nije, ali mene je smorila korona što se toga tiče. Svaki put je bio stres, svaki put je bio da li imaš ovaj papir, ovo, da li će da nas maraju vamo. Na kraju ti odfali jedan papir. Pa, mislim, zapravo ovo, i nije, ovo. Ali meni to nije ideja putovanja. Ja sam imao taj tripod, daj, ne mogu, neću nigde. Pa nisam nigde otišla, tako, ja sam usto rekla, nemojte me zvati, nemojte me, ništa, ja ne idem nigde, idem u Crnu Goru, tamo imam kuću, na moru, i eto, i bilo mi je super, i pravo da ti kažem, tad sam i otkrila Srbiju i okolinu. A to je ovo kada je korona bila, onda su domaće turističke atrakcije nekako kao zaživjeli, jer nije nas zanimalo, nama je bilo samo bitno da odemo u Preko. Tako je, i bilo je predivne neki doživljaj po prirodi u okolini Beograda i ono dalje iz Beograda, ali stvarno imamo predivnu prirodu, i Crna Gora, i Bosna. Družimo se. A za početka jako spota? Da ste okupljeni kadrovi ili ste vi napravili? Početak ekospota... Voda, naš, koji, planine. Ne, to je moj drugar ovaj snimao sa dronom. To su sve njegovi kadrovi. Znači vi ste napravili, ste kupili, to je Srbija. Ne, ali ima nekih kadrova kupljenih. Kao, na primjer, na samoj deponiji nismo mogli baš da snimamo kamione kako izbacuju. A ne, mislim na ovu, pošto pričamo... Ne, ovo sve što je lepo, bitno je bilo da bude kod nas. E, pa to. Znaš, zato hoću da kažem ljudima da... Da, to sve što je lepo, to je kod nas. I sve što je ono pustinje, ono na kraju što se vidi, to sve isto kod nas. Ne znam, zaboravila sam sad kako se zove taj deo. Ali, a imam i Petrita pustinjice koje su skroz cool. Ovo nije cool, ovo je osušeno jezero. Ali, da. Cool za snimanje to. Cool za snimanje, da. A tu dok si se šetao, to što kažeš 23-25 godina po svijetu, šta ti je? Koje ti je mjesto ostavilo neki utisak? Koje ti je ono, ovdje sam trebala od uvek da dođem? Pa... Znaš šta, bilo je lepo na Tajlandu, ali okej, ono, bilo videlo. Pa ne, ja hoću da idem na Island. Eto, to je jedno mesto gde ja mislim da treba da idem. Na neko ostrovo Island. Da, na Island. Ja sam se setio po pitanju Islanda. Šta? Pa neki snimak koji sam vidio, pa kaže otišao na neko ostrovo Island. Da, na neko ostrovo, da. Eto, to mi nekako mesto gde, ima mesto koje, ne znam, nisam nešto sada kad pomislim gde bi ponovo da se vratim, ne bi se vratila nigde gde sam bila. Nisam videla Južnu Ameriku, bila sam u Japanu, ja imam najbolju drugaricu koja živi tamo i tamo bi otišla opet. Da. Japan, šta ti je u Japanu bilo zanimljivo? U Japanu mi je bilo zanimljivo, pre svega bila sam previše klinka sa 18 godina da bi uživala u toj hrani u kojoj sada bi potpuno se davila. Da se 18 sam ubaciš, idem dalje, hoću naša druga. Pa sam 18 sam bila, ja fuj, neću to, a sad hoću sve. Eksperimente sa svim onim njihovim zafrkancijama, ona riba onaka, žaba ovaka, ovaka zmiza. Pa sad ne bi baš, ne, ali imaju neonimu fantastičnu neku kuhinju koja je jako interesantna. E, to bi volala sad opet, to će se i desiti, hoću da vodim mog sina u Japan, kad bude došlo, mislim, malo korona opet. Da popuste granice. Pa da, i ono, ako nije to, onda su neke nuklearne ono, elektrane, ako nije to, onda je tsunami, ono, ne znam više. Ali, da, eto, Japan je definitivno mesto koje mi je ostalo od uvek, jer mi je stvarno bila, mislim, još uvek mi je kao neka sestra koja je otišla da živi nazad u svojoj zemlji, ali Japan mi je jako blizak nekako, zbog nje. I ona je bila u Beogradu i, eto, jednom sam otišla u Japan.
Volela bi da odem u Indiju. To bi volela. Je bi njihovu hranu isto? Da. Kažu da je prezačinjena. Ne ves. Ali za probati je okej. Lepo miriš, lepo miriš. A i volim ja začinu. Bila sam u Šilanci, tamo je... Tamo je tkanina, tamo tih tvojih. Da, da. Šilanka je blizu, tu sam bila i to mi je onako ostavilo jedan utisak kao jedan zanimljivo, ono, jedno zanimljivo mesto. A što je Islanda? Zato što ja prijatelj koji je bio na Islandi, da sam snimke i slike, on je fotografio, on je išao tim povodom. Pa ja mislim da je Island možda jedna od rijetkih mesta gde možeš da se osjećaš kao da nisi na ovoj planeti. Nisi nigde zapravo? Da. Nisi, ti si totalno nekako u ovom svijetu. Voda oko gomelu kamenja i gomelu livada, kako bih rekao. Pa ja, ima svašta, ima svašta. I oni imaju svoju kulturu, ja sam, moj prvi dečko je bio Islanđanin. Iz internacionalne škole. Znači, nešto te vuče u stvari. I to ne i jedini. Bilo ih je još iz Islanda, slučajno. Ljude koje sam upoznavala isto tako. Tako da da, Islanda. Živjela si u Evropi, gore. Da. Tako da, to nije ništa čudno. Da, Island je od uvek bila želja. I Wales, u stvari, kako se kaže na srpskom? Wales, da. Wales? To Wales, gde igra Gareth Bale, ti Wales. Da. Ja ga po futbolu uzna. Wales i Škotska, da, to su, imaju oni neke ono ludilo, one litice i to, to je isto fenomenalno. Ima to što se po filmu pojavljaju, po serijama, ono, to imaju u Engleskoj. Pa da, pa to je jesno. Great Britain. A leto, zima? Leto, zima? Šta više preferiraš? Leto, zima? Pa ne, volim, pa ne, ovo prvi put da volim leto. Više nego zimu, inače sam od uvijek bila potpuno ono, samo da je neka sezona. Nije mi bilo važno koja je. Ja volim jesen, volim proleće najviše na svetu, ali zimi smo išli na skijanje, bilo je nekako... Znaš da skijaš? Da. Baš si pro? Pa nisam pro. Pa mislim pro, znaš pro. Da skijaš, onda odeš malo na one veće, da, ne, skijam, skijam ceo život, skijam, mogu da se spustim gde hoćeš. Družim se. Da se bavila nekad sport, da se trenirala nešto? Pa, ili da li se možda sada baviš sportom nekad? Trenirala sam tenis kad sam bila u školi, to kao ono, timski sam igrala tenis. Ali mi u statu bilo uvek je to bilo nešto sportski. On je bio tada, dok je bila Srbija i Crna Gora, on je bio šampion za svoje godine u skijanju na vodi. I onda nisam imala mnogo izbora nego da stanem i ja na skije kao mala. Na vodi? Na vodi, da. Probala si to? Da, tako da skijam slalom. Mislim, umem, ali da se takmičim daleko bilo. Sad mi je zanimljivo ovaj foil koji drže ovi drugari na jarmu. Foil daska. Foil je kao daska koja je, pa možda ima metar dužine i ona ima jedno dugačko kao peraje ili tu sigurno ima neki svoj naziv, ali ja ne znam. To je što možeš da džuskaš po njemu. Ima i ta, to je taj princip. Ali ovo je električno. A, znam šta je. I izlećeš na njoj, ono, letiš. Stojiš onako i onda se odgurneš, ako je električno samo te povuče. Tako je, ako je električno moraš samo da joj nađeš balans, da ona izleti iz vode i onda ideš, letiš iznad vode. Mislim, taj osjećaj, ne letiš. A što treba da bude preznanje za to da bi se probalo? Ništa. Treba samo da odeš na par časova na jarmu. Mislim, ne znam, bit će lakše ako se vozi board, da, bit će ti lakše. Ako voziš bilo koju dasku, bit će ti lakše. To meni zanimljivo izgleda. Mnogo je dobro, dođi na jarmu. A ne može se to najdu brzo, to ne može se povrediš. Može da se namesti na džojstiku koju brzinu hoćeš. Pritom ti na jako sporoj brzini možeš da izađeš i da letiš. Znači, to je meni doživljaj. Okej, možemo svi idemo brzo. Podesiš samo brzinu na joysticku, ali znaš šta, to je na Savi i ja imam malo neki taj, ono, zazirem kad vidim neke stvari u vodi i onda sam, ono, kao, sad padaš. Znaš, i kao, onda se ukočim, ali mora se malo paziš gde voziš, jer ipak tu ima i nekih, ono, juče je bilo ostrvo pliva na sred Save, puno granja, džubreta, ptica, znači ostrvo ovako. Ide ostrvo na sredniku, pa smeća. Mislim, tako izgleda, da. Ribica govore ne. Da, ne. Ribica viče ne. Čekaj, kako si rekla da se zove, da zapamtim? Foil. Foil.
F-U... Da, Fly Foil. Fly Foil. Pogledam kako se ja sećam Instagramu, broja telefona. Ja moram ovako da... Pa ne, kako je Foil, F-O-I-L. Ali dobar, se zove školica da, kao da Fly Foil. Fly Foil je na Instagramu. Ali za kraj nam reci šta radiš, šta radi Jelena u slobodno vreme? Jelena u slobodno vreme, ne znam da ti kažem. Jelena u slobodno vreme, pa u potpuno slobodno vreme. Sam znači nisam ni mama, ni ništa, niko me ne traži, ništa, ne, ništa. Pa ne, nemam, to ti je profesija, to ti je jedana... Pa ne, umem ja da imam baš ono totalno slobodno vreme. Pa kažem kada si totalno slobodno vreme. Sama za sebe. Gledam uvek da odem, ako mogu nešto da iskombinujem sa ili nekim, ili s nekim društvom, da odem negde van grada, u neku prirodu, ako možemo neku šetnju, neko pentranje, nešto tako. Ako ne idem na more, u kuću, tamo, budem... Neki ljudi za slobodno vreme počitaju knjigu, pogledaju se i za slobodno vreme ideš na more. Pa ne, ja sam sad, kažeš slobodno vreme, to znači da je moje slobodno vreme u većem komadu. Ne, naravno, bude sve to okej. Jer ja imam slobodno vreme dok je dete u školi i tu naravno sviram. Radim, čistim, perem, kuvam, nabavljam. Vozim bajs, to mi je prevozno sredstvo. Bajs, to je dobra stvar. Da, eto, na primjer, da se svedemo dana, da se lokalizujemo. Znači, bajs. Ti kažeš slobodno vreme, 7 dana. Da, kad mi kažeš slobodno vreme. Dnevno ili vikend vreme ili tako nešto. Da. Znači, bajs i ostalo si mama i muzika i to ti je da. To. A muzika, opet kažeš, muzika ti je nek... Dobro ti još kažeš, nije ti to još posao primarni, ali... Pa nije, voljela bi da mogu više da zaradim od toga. Kažeš da... Znaš. Evo sad sam radila, na primjer... Niko ne kaže da nećeš. Da, možda. Radila sam neki omot za album, za... Jovana Pavlovića, on živi u Norveškoj, on je radio sa onim Norvežanima, znaš, naučio ih je one pesme na srpskom, one i zakleo se bumbar, i sad imaš 10 Norvežana koji pevaju zakleo se bumbar, ti, znaš kako je dobro? Zaradili on, te 40 godina, pa su Kineze učili Tito, Tito pesme. Jao da, ali ne, ovo je car, ono, i on je harmonikaš i super mu je muzika i hvala mu što me, ono, angažovao da uradim dizajnerski njegov album. I bavila sam se time par meseci, to mi je bilo super kao neki posao. Osjećala sam se korisno. Tebi je stvari super, ti na kraju se baviš samo kreativnim poslom. I jedan i drugi pa ti je kreativan. I dizanja deteta ti isto kreativan jeste, proces, tako da, ne, da tebi nije dosadno u životu. Nije. Nadam se da ti je bilo lepo ovde kod nas u studiju. Jeste, da smo i hvala se na razgovor. Lepo ispričali. Jesmo, jesmo propustili nešto. Ponovo? Molim? Jesmo propustili nešto. Pa ako smo propustili, evo, drugom prilikom ćemo se ispričati još više. Važi. Hvala da... na razgovoru, meni je bilo lepo, ja ću doći kad god. Imam nešto novo da kažem. Naravno, uvijek će biti novo. Izaće nova pesma, izaće obrada ova, to isto moramo malo da pretresemo masu. Tako da, ljudi moji, ovo je bila Jelena, mi vidimo se i družimo se drugom prilikom. Pozdrav! Družimo se.